Za studente Arhitektonskog fakulteta iz Beograda ovo je novo iskustvo. Detalje o pirotskom ćilimu saznali su kroz istraživanja koja su prethodila uređenju sale. Mi smo nekoliko mjeseci radili istraživanje šta su ćilimi, kakva je njihova istorija, kako se oni stvaraju zapravo, i vidjeli smo da tkalje kad to rade, one to rade izuzetno precizno, tako da ovo zapravo mora sve precizno se izvede. Tako da smo zapravo kao dva glavna motiva uzeli sofru koja je u sredini, koja je polju, to jest koja se replicira. Sofra zapravo simbolizuje trpezu i bogatstvo, ne samo materijalno nego i duhovno, za ljude koji se okupljaju kod te trpeze, a u obodu se nalazi kornjača koja je simbol blagostanja u novom domu, što praktično mi unosimo, da kažem, na ovaj novi dom. Pa prvi put se srećem sa ovim, verujem da je tako za većinu nas ovde. Što se tiče iznenađenja i prepreka, nekako mnogo nas je i sa fakulteta i ovde su meštani se maksimalno angažovali, tako mislim da smo sve prilično lako prebrodili. Bila je jako lepa saradnja, nadam se će da nastavi. Važno je takođe da ovaj projekat uspe, kako bi mi sada to dalje, jel da pokazali ljudima stvari da može da dođe do ovog trenutka, jer se mnogo o tome govori, ali se retko ostvaruje i onda čini mi se da ljudi ne ulaze lako u ove stvari, jer nemaju dovoljno baš vere da će to da dođe do određenog nivoa. Uređenje sale Doma kulture u selu doprineće unapređenju života meštana ovog i susednih sela. Profesorka Arhitektonskog fakulteta Danijela Milovanović-Rodić kaže da je ovo istovremeno i primer za druge mesne zajednice da se organizuju i realizuju slične projekte. Mislili smo da salu treba urediti tako da ona predstavlja ključne komponente identiteta Dojkinaca, odnosno staroplaninskih sela. Naprimer, na podu, pošto nismo imali para da uradimo nekakav brodski pod ili nešto bi bilo primerenije, onda smo mislili da zakrpimo pukotine i da na samom podu oslikamo šaru, odnosno jedan pirotski ćilim, zato što je pirotski ćilim kulturno dobro od izuzetnog značaja i nalazi se Srbije, nalazi se na UNESCO-oj listi, jedna od 27, osim pirotskog ćilima, tako da Pirot možda bude veoma ponosan, od 27 ima dva kulturna dobra na UNESCO-oj listi, zato što ćilim prenosi dve informacije, ne samo o sebi samom, kao izuzetnoj vrednosti, već i o tome da je kulturna dobra potrebno čuvati, čuvajući ljude koje imaju znanja i veštine da ih proizvode. Pored poda i zidovi sale su dobili novi izgled. Na njima su fotografije predela i ljudi sa Stare planine. Sa ove desne strane od ulaza, to zovemo zidom identiteta, i to je zid na kojem su u tri nivoa okačene fotografije, paneli. Na prvom nivou se nalaze najtrajnija dobra, a to su prirodna dobra. Na sledećem nivou se nalaze kulturna dobra, znači sve ono što čovek u tom prirodnom predelu radi i gradi, to su i kuće, arhitektura, i poljoprivreda i tako dalje, a na prednjem nivou su ljudi, staroplaninci i njihove aktivnosti u selima. Tako da evo, tamo imamo čoveka s ovcom, imamo ovne stare nasmejane ljude, ali imamo i ove mlade koji se kupaju, uživaju u reci. Fasada i krov zgrade obnovljeni su pre dve godine uz podršku grada Pirota. Pošto je sada uređen i unutrašnji deo sale, ona će se koristiti za raznovrsne manifestacije i događaje. Puno ima toga da se radi u svim mjesnim zajednicama pa i u selu, ali nekako smo ipak odlučili da prvo krenemo o kulturi. Kultura je ona koja će, nadam se, da podigne nivo naše svesti i da ćemo kasnije to da uznemo i da upotrebimo za različite manifestacije. Mi, inače, u selu imamo par manifestacija, imat ćemo i prilike možda da u saradnji sa gradom Pirotom, koji je napravio jedan predivan objekat iznad našeg sela, da koordinišemo i da, recimo, ovu salu možemo da izdajemo, gde ćemo moći da u budućnosti razmišljamo o samoodrživom razvoju i opstanku našeg sela. Uređenje sale je praktični deo predmeta Arhitekte i građanske inicijative za održivi razvoj. Projekat su pored Arhitektonskog fakulteta i grada Pirota podržale i kompanije iz Beograda, Pančeva, Pirota i Aranđelovca.